Dobrodošli u serijal posvećen boljim životnim navikama. Moje ime je Aleksandra Đorđević, sertifikovani nutricionista i autor gastrobloga Big Mama Healthy Food. Tu sam da vam pokažem kako je lako i jednostavno birati namirnice koje će vam služiti tokom čitavog dana, ali i godina koje dolaze. Danas govorimo na temu bezglutenske ishrane. Bezglutenska ishrana zasniva se na žitaricama koje u sebi ne sadrže gluten. Gluten je zapravo biljni protein koji se nalazi u žitaricama poput pšenice, raži, ječma. Osobama bez zdravstvenih tegoba gluten ne predstavlja opasnost, mada može smetati, dok kod osoba kod kojih je dijagnostikovana intolerancija na ovaj protein, ishrana mora da bude strogo bazirana na proizvodima i žitaricama bez glutena. Žitarice koje u sebi sadrže gluten su pšenica, raž, ječam, dok sa druge strane žitarice koje ne sadrže gluten su kukuruz, pirinač, hjelda, proso, kinoa, soja. Na tržištu se mogu pronaći i brašna koje su napravljene upravo od ovih bezglutenskih žitarica, pa u nekim klasičnim receptima možete ta brašna zameniti odgovarajućim i napraviti recept po svojoj meri. Također potrebno obratiti pažnju i na proizvode gotove industrijske da ne sadrže gluten u sebi. Obično su oni označeni gluten-free oznakom na pakovanju. Kad izbacite gluten, u telu mogu da nedostaju neki važni vitamini i minerali. Sve to možete da nadoknadite unosom dovoljno voća, povrća, zatim proteina iz biljnog i životinskog porekla, orašaste plodove i semenke. Svi ovi sastojci obezbedit će vašem telu sve neophodne makro i mikronutrijente za jedan kvalitetan život. Svakodnevna ishrana bazirana na velikoj količini glutena može izazvati neke zdravstvene tegobe poput nadimanja, glavobolje, gasova itd. Ukoliko isključite gluten iz ishrane, možete povoljno uticati na smanjenje ovih zdravstvenih tegoba, ali i na redukciju telesne težine. Ja sam danas za vas pripremila upravo jedan bezglutenski recept. Spremat ću pitu sa kinoom, sirovom, dakle ne koristimo brašno, već celozrno kinoe. Za početak potrebno je da izrendamo jednu mladu tikvicu. Kada smo narandali tikvicu, uzimamo učiniju u kojoj ćemo pripremati pitu. Dodajemo tikvicu, nije potrebno da se ocedi od viška tečnosti, to će se sve lepo sjediniti u smesu. Zatim dodajemo dva jaja. Dodajemo 200 g milerama. Dodajemo dve kašike ekstra devičanskog maslinovog ulja. U ovu smesu sad dodajemo kuvanu kinoa. Kinoa se kuva na taj način što se zrno prvo dobro ispere pod mlazom vode. Ukoliko imate vremena, možete i ostaviti potopljeno zrno na par sati ili preko noći i da nakon tog vremena samo isperete kinoa dobro i stavite da se kuva u hladnu vodu na umerenoj temperaturi, a odnos između kinoa i vode je 1:3. Dakle, na jednu šolju kinoa, 3 šolje vode ili 100 g kinoa, 300 ml vode. Ovo je već skuvana i dodajemo je direktno u smesu. U smesu dodajemo jednu kašiku čija semenke. Posolimo po ukusu. Dodajemo malo bibera za ukus. I dodajemo jednu kašičicu sode bikarbone. Sjedinimo sastojke. Smesa je spremna i sada ćemo da je izlijemo u manji pleh.
Eto, spremno je za reru. Pečemo je 30 minuta na 200 stepeni. Pita sa kinom i tikvicom je gotova. Kada se malo prohladi, rasečemo je. Na kocki serviramo. Pitu ćemo ukrasiti sa još malo Millerama na dosku. I uzet ćemo malo svežeg bosiljka za dekoraciju. Nadam se da sam vam pomogla da danas naučite nešto novo što će koristiti i vašem načinu života. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal i da naravno lajkujete i šerujete video. Prijatno!